Žena koja živi glumu, diše i osjeća. Tanja Bošković. O životu. Radovati se valja svemu što nas čeliči i u toj borbi, a mislim da je borba stanje duha, mi bivamo bolji od sebe. Mudrostima. Ne postoji onaj imperativ, ja moram. Sreći. Ostalo mi je vremena samo za ono čemu se radujem. U našoj porodici važi to, sad pauza, a za vreme pauze ću da operem sudove. I kad su bili promašaji, imali su šarma. Ali i o porazima. Taj pad je put ka osamostaljenju, da jednog dana potpuno mogu da se snađu u životu. I padovi su njihovi i ustajanja su njihova. Nema zida koji nisam bar zakačila. Verovatno sam, zahvaljujući tome, naučila da skačem uvis, da ne moram baš svaku da probijem, nego može nešto i da se zaobiđe. Znate, i danas, kad pogledam u njegove oči, ja znam da sam ja trezor njegove mladosti. Mnogo sam lutala, mnogo govorila, premalo ćutala, još manje tvorila.